Nemoj da te oguzicu opalim nogom. Jebo ti pas mater. Brš! Bolesnik jedan. Majmun. Ko te udario? Ajde, reci, ko te je tukao? Ja sam. Pogledajte vi ove glupe političare. Ceru pišaju, ostaju od dlake. Oni su svjetlo ovog naroda. A pa vidim da se šeću sa Bogom. Ne mogu se smem tu sudski kupali. Aha. Trst je naš. Ja sam štit. On meni o Bogu priča, a Sotona zagospodario s njima. Nisi dobro rekao, slabo ti je učenje. Živa sramota. Ti si poremećen. Nalazim se u parku u Borik i mogu vam reći da sam ja jedini medij. Smeće jedno. Šta te kurac briga? Da. Ne. Brš u pičku materinu. A oni su biti nakaze. Druge riječi nemam. Gledajte televiziju od Branka Stojkovića i pozdrav Štit i besplatno se preplatite. Doviđenja.